Tačno je da jedna lasta ne čini proleće, ali već sutra mogu da budu i 2 laste i narednih dana, tamo iduću nedelju, kada budemo stavljali krov, onda će da se okupimo više nas. Rezime današnjeg posla, skinuta je ona stara, onaj trem koji je bio pokriven tamo najlonom i počeli smo da kopamo stope, ja i moj budak. I ovde ćemo sutra da nastavimo te stope. Znači, još jednom da kažem da je crep tu. Građe imamo dovoljno, kupljena je. Neca Kezić Nemanja doterao pesak kasno uveče, pa smo malo imali problema sa stršljenovima, pa smo morali svetlo da pogasimo da bi posao završili. Znači, sutra ko voli neka dođe u 9 sati, ovde nastavljamo radove, pored ovog svetog mesta, Svetog Romana, zapisa Stopanjskog. Eto, pozdrav iz Stopanje.